Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Dobrodošli u današnjem 187. ritmu grada, gledat ćete. Prirodna i optimalna hrana. Drevne kineske borilačke veštine. Promotor kulture uz ćaskanje. Važno je u čemu razmišljamo. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Ja sam Bisenija Terešćenko, diplomirani slikar, magister mozaika. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Koliko je presna hrana zdrava i koliko je knjiga moje gošće bila popularna na ovogodišnjem sajmu knjiga, saznaćemo lično od nje, Margareta Vesna. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Odlično izgledate. Hvala, Branko. Da i mi tako također izgledamo, ako želimo tako dobro da izgledamo, da primenjujemo. Ima stvari koje hranu možemo da uradimo za sebe. Da. Izvolite sesti. Pre 11 godina je sve počelo, u stvari vi ste bili, koliko ste mi rekli, 20 kila više, a kao vi kažete 10, u stvari bilo je 20 viška. Da, zapravo izgledalo je kao da je desetak možda viška, meni je tako izgledalo, ali ono što se na kraju ispostavilo dok je sve to u procesu otpalo, što se kaže što je bilo višak, to je u stvari sve skupa ispalo 20 kilograma i to je bilo, da kažem, neko moje, ako smem da se tako izrazim, buđenje po pitanju stila života generalno, znači ne radi se tu samo o ishrani, ishrana je samo jedan deo, možda najveći, ali definitivno kompletno stil života se čovjeku promeni, pa od toga da onako živim jedan uobičajeni stil života kako danas većina ljudi živi, puno se sedi i sve ostalo što se konzumira, što nam nije doprinos zdravlju, sve to sam promenila sa, moram da kažem, zaista lakoćom. Šta se to jer sam uvodila u vašoj glavi pre 12 godina da vi promenite način. Da, kao što kažem, da. Kilaža je bila okidač jer sam uvijek, da kažem, imala neku, reci, vitku liniju. Međutim, nisam znala šta s tim. Bilo mi je teško da se popnem na stepenice, bilo mi je teško da se savijem, a aktivna sam osoba. I to je onda nešto što mi je pravilo smetnje. I shvatila sam da moram da to kroz ishranu promenim. Nikad nisam nikakve dijete držala. Odmah sam krenula nekako u edukaciju u vezi ishrane, kako da sebi pomognem, jer sam razumela da... Da. Kako ste sebi pomogli? Da. Moram da kažem da su u početku bili zamenski obroci u obliku proteinskih šejkova i to mi je bio doprinos u tom momentu i promjene su počele. Ali kako sam više odlazila i kako se više edukovala i kako se više moje telo menjalo, došlo je do toga da počnem da se hranim svežom, biljnom, živom hranom, presnom hranom, sirovom hranom, kako god da nazovete, ali to je ona hrana koju prepoznajemo, koja dolazi iz prirode, sa drveta, iz bašte, znači najjednostavnija hrana u stvari, a najveći doprinos našem telu, da dobije optimalno zdravlje, optimalnu telesnu težinu, optimalnu energiju i vitalnost. I to je ono što je rezultat za zadnjih, kažem, nekih, evo, 11 godina kako sam ja sa svešću počela da to menjam, ali već 6-7 godina kako, da kažem, to primenjujem i privatno i profesionalno i evo sad je rezultat svega toga i ovo knjiga. Da, bravo, čestitam, odlično štivo i zaista biste bili popularni tih dana na Beogradskom sajmu. Recite mi, do 45 stepeni li tako prebavljate se? Da, ono što, ako govorimo o svežoj biljnoj hrani, živa hrana u stvari podrazumeva da ne prelazi obradu preko 45 stepeni. Sad, opet je važno da ljudima ilustrujemo i da kažemo da je to u stvari voće i povrće koje termički nećemo obrađivati, koje ćemo što manje obrađivati na bilo koji način, a posebno, znači, termičku obradu ćemo izbeći. Svi mi već tu hranu jedemo, to nije ništa novo.
Dakle, kad pojedete jabuku, krušku, bananu, jedete živu hranu, presnu hranu. Nije to ništa novo. Pojedemo porciju salate, je li tako? To svi već jedemo. Znači, mi svi to već jedemo. Sad je samo pitanje u kojoj meri svako od nas je tu hranu, koliko mu je zastupljena u svakodnevnoj ishrani. Meni je zastupljena 90%, 95%. Recimo, evo. U najvećoj meri, ja sam jutros doručkovala japanske jabuke, volim njih sada da pomenem jer sad im je sezona. Jeste, persimone. Ne kažem ko, snizili su ih za 50%. Jeste, i hvala im za to, mogli bi da produže akciju. One su jako slatke, imaju kao da su želatin, tako nekako, kao puding. Ne radi se o tome, to je sasvim druga vrsta voća. Prosto to je druga vrsta voća. Naše jabuke su isto sasvim dobre. I u ostalom, kad kažemo naše japanske, isto uspevaju na, kažemo, ovim područjima, u Crnoj Gori, u Hrvatskoj, tako, znači malo gdje je primorski kraj. Malo su da skuplje, nekih 200 dinara. Jeste. Ali kako da vam kažem, pitanje cene je pitanje cene našeg zdravlja. Jer meni je, sa zadovoljstvom ću kupiti i pojesti kilogram tih, recimo, jabuka nekih ili banana ili nekog drugog voća, neko će sa zadovoljstvom pojesti nešto drugo. Nije pitanje novca, koliko nešto košta, nego šta mi želimo i šta je nama potrebno. Pa eto, možete da me odvedete na salatu neku, sasvim je u redu. Šarenu salatu jeste, koja je vegetarijanska, zapravo koja sadrži isključivo biljne proizvode. Ipak. Da, biljne proizvode. Sada ovako se hranim nekih 5, 6, 7 godina, ali kažem, to je u procesu tih, što kažete, 11, 12 godina. Hvala Bogu. Savršeno, da. Mnogo zdravija nego što sam ikad bila kada sam jela uobičajen režim ta ishrane koji većina ljudi danas još uvek. Ručak večera, kaže, meni to se manje više danas sve svodi na voće, ali da me gledaoci shvate na pravi način, potrebno je da se, to je jedan put, jer kažem, ja sam počela pre 11 godina, znači to je jedan put koji malo po malo uvodimo promjene i dođemo do toga da optimizujemo svoje i prehrambene navike i svoj stil života, jer nije to samo ishrana, jel? Tu je i vežbanje, tu je i fizička aktivnost, svest o svom telu. Kad mi imamo svest o telu, onda ćemo telu i kroz hranu davati ono što je njemu zaista na korist. Čovjek svašta možda pojede, ali je pitanje šta mu je na korist. Hoćemo da kažemo da radite radionice. Tako je, i knjiga jeste posljedica u stvari tih dugogodišnjih radionica praktičnih, gdje mi učimo da pravimo neke, da kažem, tradicionalne i prepoznatljive obroke i recepte za koje smo emotivno vezani, jel? Ali sada u ovom presnom sirovom obliku. I onda ono što pravimo jesu i sarmice, i pice, i pljeskavice, i bajadere, i sve te silne kolače koje volimo. A ništa ne obrađujemo, uglavnom se ništa termički ne obrađuje. Sve neko seckanje, mlevanje, blendiranje, kombinacija začina, kombinacija namirnica. Neko zna ko jede ako ne zna da je to sirovo ili... Većinom ljudi ne prepoznaju dok im se ne kaže. Da, najnormalnije i dopadne im se čak... Pa evo, na kraju vi ste imali prilike da probate kolačiće. Tako je, tako da apsolutno mogu da pariraju, pa su čak i puno kvalitetniji, jer tu su sve najkvalitetniji sastojci unutra, lešnik, orah, badem. Šta ćete lepše od toga, jel? Umjesto nekog, da kažem, industrijskog keksa, nećemo staviti to, nego ćemo staviti brašno od badema. Nema ništa kvalitetnije. Može da se kupi, može da se napravi. Ima načina da mi sve to sami u kućnoj izvedbi napravimo, vrlo jednostavno. Ko želi time da se bavi? Ali opet kažem, i to su ti obratke, ne moramo te praviti svaki dan. Ali je lepo da umemo i to i da zadivimo i goste i da svoja čula zadovoljimo. Ali je opet zdravo. Recimo za sutrašnji doručak ili za... Doručak preporučujem da uglavnom bude sveže sočno voće, što u što većoj količini, zapravo do sitosti, ne u količini do sitosti. Jel? To nekada zna da bude i do kilogram voća. Jel? Sočno, da bi nam hidriralo telo. Jer mi u stvari najkvalitetniju vodu koju dobijamo to je iz sočnog, svežeg voća. To je najkvalitetnija voda koju naše telo apsorbuje. Ne treba ni sa vodom da preterujemo. Zavisi kako se hranite. Preporučuje se da se, znamo već kao, jel, popije 2-3 litre vode, ali kako? Kad mi se hranimo tradicionalno, hrana koja je kuvana, jeste, ona nas dehidrira. Pa mi moramo nadoknađivati tu tečnost, jeste. A kada već pijemo vodu na temperaturi tela, gutlja i bogutlja, ja volim da kažem,
kao male zalogaje lubenice ili kao male zalogaje, ne znam, zrna grožđa recimo, jel? Toliki gutlje i vode da budu. I to je ono što će naše telo usvojiti. Sve drugo će da malo, kako da kažem, ispere elektrolite i onda to nije baš na doprinos. Dakle, ne da sručimo čašu u sebe. Za početnike, ja sam početnik. Mada vas dugo poznajem, evo da kažem nešto o knjizi. Da, dakle, kažem, knjiga je nastala kao rezultat svih tih silnih radionica koje smo napravili u praksi i kroz iskustva ljudi i kroz individualni rad sa klijentima i savjetima i baš je napis napravljena tako da ljudi počnu da razume ishranu. Tu je obuhvaćeno i razumevanje termički obrađene hrane i da nju optimizujemo što više, jer to je jedan proces. Bilo bi sjajno da svako od nas uvede 50-60% da mu dnevni unos bude kroz sveže namirnice. I to je ogroman već doprinos za zdravlje. I da znamo neki redosled, kad, koju hranu, kako kombinovati. Dakle, tu je sve obuhvaćeno, a naravno ima i recepata gde vi možete s tim malo da se poigrate, jer mnogo je važno da razumemo da je hrana već pripremljena. Mi nema šta da se bavimo time. Hrana je već pripremljena na drvetu, jel? Kao za sva živa, kako da kažem, za sve organizme na ovoj planeti, hrana je već pripremljena, tako i za nas. Samo je pitanje da li mi to smo spremni da prepoznamo. Možda je važna stvar da kažem, tako je. Evo, ta knjiga može puno da pomogne u tome da na jednostavan pitak način to stvarno i usvojimo. I možda je važno u stvari baš to da kažemo, da ljudi razumiju, vrlo su zbunjeni. Velika industrija hrane, puno je proizvedene hrane koja to i nije, kaže. Mnogo se toga nudi. Kaže, ako naše oko ne može da prepozna da je to hrana, onda neće ni naš stomak da prepozna da je to hrana. Hrana da bi bila hrana mora da bude, da može da se, jel tako, da je ukusna, da naš digestivni sistem to može da svari i da naše ćelije mogu da to usvoje. Ako naše ćelije ne usvajaju, možemo mi da kažemo da negde postoje nutrijenti. I postoje u svim, u svakoj namirnici postoje nutrijenti. Ali da li moje telo to usvaja? Ako moje telo to ne usvaja, to nije hrana za mene. Možda je za nekog drugog, za neku drugu vrstu, ali ne za mene. Znači, na ćelijskom nivou, ako se naša hrana ne usvaja, to nije hrana. Kako prepoznajemo da li se hrana usvojila? Ako malo osluškujemo svoje telo, ako imamo nadimanje, gasovi, tako, znači da se nije usvojila. Ili nije dobra kombinacija, ili nije dobar izbor namirnica. I onda krenemo da malo preispitujemo i da istražujemo. Na kakav je odzik knjiga naišla, kakvi su komentari, pozitivni znam, ali... Jeste. Stvarno, evo, hvala Leo Komercu za knjigu koja je našla svoje mesto sada. Stali iza vas. Jeste, i koji su stali iza mene i podržili ovaj projekat. I ja sam jako zadovoljna jer shvatam da je ljudima doprinos da upravo to, da razume ishranu, da počnu da razmišljaju o hrani na malo drugačiji način, da ne uzimaju zdravo za gotovo, ovaj rekao ovako, ovaj rekao onako, da počnu da prepoznaju signale i simptome svog tela. To je, čini mi se, najvažnije, da idu postepeno u te promjene, jer ta postepenost će im dati dugoročno rezultate. Ne mora ništa preko noći i ništa ne mora 100%. Nego da se jednostavno otvorimo ka tome da korak po korak usvojimo ono što je za nas zaista lekovito. Da, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Tako je, Facebook stranica Margareta Vesna. Ima još jedna, Preobražaj tela i duše ishranom i vežbanjem, gde se kombinuje, jel tako, jer nije samo, kažem, ishrana, nije samo telo, tu je i taj naš duh koji sve to skupa moramo da posmatramo kao cjelinu da bismo mogli da postignemo neke određene rezultate. Pa da budemo... Radionice, uskoro, sve mogu da se informišu putem Facebooka. Jeste, putem Facebook stranice sve je tu objavljeno. Sve ono što da kažem, ja sam sve ovo što na neki način radim pretvorila u svoj život ili svoj rad, mislim, i jedno i drugo je obuhvaćeno, tako da sve je prisutno. Ono što je meni doprinos, to širim dalje i delim s ljudima, pa ko usvoji... Jel osjećate neke promjene? Ogromne promjene. Hvala za to. To je u stvari, to je možda najvažnije pitanje. Siti ste. Tako je. Znači, sve se optimizuje. Nekad me pitaju, pa zar ti nije hladno? Kad se lagano obučem ili kad operem kosu pa izađem napolje. Jel? Nije, zato što se telo optimizuje. Kako da kažem? Telo se integriše, dođe do svoju homeostazu, dođe u ravnotežu. Kada smo mi stvarno u ravnoteži sa svojim telom i sa svojom dušom, onda to sve dugoročno daje rezultate da imate i energiju, i vitalnost, i životnu radost, i zdravlje, i nemate
višak kilograma celulit, obstipaciju, sve to su neki propratni većine današnjih ljudi, neke karakteristike. A sve to može da se dosta, da kažem, jednostavno, ne kažem da je uvek lako, ali je jednostavno. A gde možemo da kupimo? Knjige mogu da se kupe u knjižarama, na radionicama takođe, kad su sajmovi, festivali, mogu se meni obratiti za knjigu putem Facebooka, jeste putem Leo stranice, leo.rs, isto putem njihove stranice i putem knjižara u gradu, tako da, da ima. Prisutno. Sve jednostavno, samo moramo biti uporni, moramo pokušati. Istrajnost, da, korak po korak, biti istrajan, biti dosledan, ali čak i kad odstupimo nekad od tog puta i to je sasvim okej. Okay. I to je sasvim u redu, dok mi to, dok ne počnemo sebe da osuđujemo. Kad sebe osudimo, a zgrešio sam, jel, ili sam prekršio svoj režim ishrane ili nešto tako, onda je taj um taj koji u stvari nam napravi problem i to što smo i pojeli, dođe onda do zdravstvenih problema. Znači, ako smo i odlučili da pojedemo nešto što možda nije najoptimalnija hrana, da to uradimo sa ljubavlju i radošću i onda se vratimo ponovno na neki svoj put koji nam daje najveći doprinos kada je ishrana u pitanju. Hvala što ste bili moja gošća, prijatelji naše emisije. Hvala vama, hvala vama. Da pokušamo da vaš savjet i primenimo. Znači, da nekako... Samo korak po korak, da. Da. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala takođe. Gledate Ritam Pazove, ali ne urokljivim očima. Moje ime je Srđan Ivanović. Osnivač je i predsednica psihološkog razvoja Osma. Danas živi svoje snova instruktorka Tai Chi i Qigonga, Valentina Šljegić-Drakulić. Dobro mi došli. Dobro došli. Hvala, bolje vas našla. To je tradicionalna. Jeste, tradicionalna kineska uniforma, odnosno haljina. Je li koju... tome... Ne, vežbamo u uniformama koje su malo liče na pidžame, ali su uniforme, a ovo su za prezentacije, za događaje, odela u kojima se predstavljamo. Meni se ova dopala. E pa hvala. Izvolite. Hvala. Sedite. Evo da kažemo malo o Osami. Vi ste tu u Sremu, ste li tako? Sve krenulo u Srema. Jeste, jeste. Mi smo centar otvorili na Fruškoj gori iz prostog razloga što je to prirodno okruženje, okruženje gde čovek može na pravi način da upozna sebe i da spozna sve svoje one lepe strane, da radi na sebi, da udiše svež vazduh, da se hrani zdravom hranom i jednostavno u takvom okruženju može da dobije vrlo brzo 100% rezultate. Bilo šta da je, da kažem, problem, da li je to problem duše, da li je to neki fizički problem, da li ga nešto tišti, da li je bolestan, sigurno će u takvom okruženju mnogo brže ozdraviti, jer priroda je nešto što čini naš život i mi smo deo te prirode i treba da živimo zajedno sa njom, a eto, usled okolnosti za poslom, za boljim nekim životom odlazimo u gradove, što nije greška i u gradu može lepo da se živi. Međutim, u prirodi se mnogo brže procesi dešavaju i vaše ozdravljenje i isceljenje ide na mnogo, mnogo brži jednostavniji način, jer mi smo iz zemlje smo potekli i u zemlju se vraćamo, kao što svi znate. Da kažemo da su to borilačke veštine, da je kineske, jeste. Stare preko 5000. Pa jeste, imaju dokazi, postoje spisi, iako ih je jako teško naći u Kini, da je i do 5000 godina su stari ti neki pokreti, postoje vežbe Qigonga koje su se tada još radile po želji određenih careva, doduše ljudi koji su bili pored njih. Sisteme vežbe su izmislili kako da carevi i tadašnji njihovi vladari dožive dugovečnost, odnosno da žive preko 1000 godina. Jako je teško to naći, međutim postoje dokazi, u Kini ima dosta toga. I to su vrlo jednostavne vežbe, to su vežbe iz našeg okruženja, vežbe su nastale posmatrajući životinje. I samim tim svi ti pokreti koji su negde i u nama prirodni, samo treba negde da osvestimo i da naučimo kako se to radi. Vrlo je jednostavno i primenjivo i velike rezultate mogu da nam donesu. Znači, fizička aktivnost u svakom slučaju je neophodna da bismo živjeli u skladu sa sobom. Takmičili ste se pa 2005. bronza. Jeste, takmičila sam se u Budimpešti na internacionalnom takmičenju. U Evropi evropski šampionat je bio čisto da, znate kako, čovek da vidi gde mu je mesto.
šta je postigao, šta je stigao da uradi sa sobom, da li to što radi je ispravno ili nije ispravno, da vidi kako to drugi ljudi rade i onda, eto, to je dalo neke rezultate. Izgubila sam to, da kažem, zlato za 0,02 poena od jedne Italijanke u Parizu i to nije bio gubitak, u stvari je to bio moj dalji razvoj, da ja shvatim da čovjek ne treba da se zaustavi, nego i dalje krene tim putem i da je to njegov put i da je to način mog razvoja i način mog negovanja života, kako bih ja rekla. Jer ja ovo sada što radim, ja to i živim iz dana u dan. To nije samo vežbanje u sali od sat vremena, nego je to sve što radite, osvešćavate svoje telo, osvešćavate svoj um, dahom, produbljujete, unosite više kiseonika, sve se širi, sve se menja i vi to što ste tamo vežbali sat vremena nosite u život. Znači, drugačije koračate, na drugačiji način posmatrate svet oko vas, na drugačiji način doživljavate ljude i to je nešto što u stvari menja ta borilačka veština. Da kažem, s jedne strane, s druge strane, to je borba samog čoveka sa sobom. Znači, vi možete da koristite te elemente u borbi sa drugima, međutim, ta borba koju ćete vi da, koju sprovodite sa sobom, izvodeći određene pokrete, to je ta suštinska borba što treba da čovek savlada, da nauči kako da drži svoje telo, da postane opušten, da je što opuštenije, jer kako je telo opuštenije i um se menja, i um postaje fleksibilniji. Tako da Kinezi su to jako lepo smislili i kroz sve te pokrete vi se okrećete sebi i dolazite do razvijate svest da ste između neba i zemlje. Svi smo mi jedan provodnik, znači udišemo univerzum i udišemo iz zemlje. To je ći koji je oko nas. Ći ne može da se vidi, ći je jedna molekula koja može možda da se izmeri sa nečim, ali ne može ljudskim okom da se vidi. I sve je ći. Čija je vaša kamera, čiji ste vi, čija je televizija, čiji je ovaj vazduh što mi udišemo, čiji je hrana koju jedemo, čiji je ono što smo nasledili od roditelja, čiji je ono što razmišljamo. Znači, kod Kineza je sve ći. I jako je važno da taj ći, da ta energija, da ste u balansu sa njom. Znači, ako vi osjećate sebe, ako radite te određene pokrete, da li borilački aspekt ili ne, postoje različiti aspekti, medicinski, može i tako, onda dolazi do balansa u vašem telu i energija nesmetano teče. I vi drugačije počinjete da gledate na sebe, na druge, na okruženje, na samim tim što počinjete da dišete drugačije, sve se menja. Kinezi kažu da dužina života zavisi od elastičnosti. Jeste. Pa pogledajte, mi bismo trebali da hodamo četvoronoške. To je najlakše za kičmu. Znači, kičma je najrasterećenija kad hodate četvoronoške, kao kuče, kao mače. Kako je mačka? Mačka padne dole sa devetog sprata i ništa joj nije. Pa naravno da nije, zato što je elastična, što je gipka. Što ste gipki, život vam se produžava. Gde držite treninge? Treninge držimo prepodne, radimo vežbe qigong u Parobrodu, to je ustanova kulture u Beogradu, u Kapetan Mišinoj 6A, a posle podne držimo vežbe tai chi chuana u kombinaciji sa qigongom u Cetinskoj ulici preko puta zgrade politike. Vaše novinarske isto kolege su tamo. Znači, preko puta zgrade politike, Cetinska broj 8, osnovna škola za zaštitu vida za decu koji imaju slab vid. Sala je velika, ima dovoljno prostora, svi su pozvani. Možete da pratite moj rad preko Facebook stranice. 8, Centar za psihofizički razvoj. Taj Yi Kuan, to je transkripcija engleska, Beograd je također moja stranica. I Qigong, vežbe zdravlja, srpski Qigong. Koliko se piše. Koliko smo zainteresovani da vežbamo, da se menjamo. Zainteresovani se. Stvari u tome što su mnogi ljudi zainteresovani, mnogo ljudi interesuje da nešto promeni kod sebe, ali nam nedostaje malo upornosti. Stvar je tu, lakše je kad vas neko vuče, kad idete sa nekim, pa onda kad osjetite, obično je to ili smo bolesni pa nam treba neka pomoć, pa onda dolazimo zbog toga. Ili nas je nateralo nešto kao, uglavnom je taj neki motiv za ove vežbe, nažalost, jeli? Ali ima i onih ljudi koji traže nešto više, koji žele da upoznaju sebe, koji žele da drže, ne znam, pravilno kičmu, koji ne žele da gube dah dok nešto rade,
koji žele da na stres reaguju na drugačiji način, jer stres, kao što znate, ne može da se eliminiše. Znači, stres, ne postoji način eliminacije stresa. Vam... Da ga ublažimo. Ali ga ublažiti, odnosno, jeste, šta ćemo da uradimo u ovom trenutku, ako vežbamo... Kako reagujete? Pa ja se ne nerviram. Ne nervirate se? Ne nerviram se, zato što u onom trenutku kad nailazi ta nervoza, dobro, ja udahnem. Ajde, savjetujte nas šta i sa izdahom samo spustim u tantijen, u centar našeg fizičkog tela i pustim dole taj stres kroz koliko noge. Koliko puta? Jednom je dovoljno? Pa nekada mi treba, zavisi od stresa, nekada mi treba 5 minuta da budem u tom stanju. A nekada tako ne, jeste, na stres. Jeste, jeste. I smirim se. I smirim se. Dosta vremenom navikne. Jeste, pa to sam izvežbala. To mi nije rođen, nije mi rođeno dato. I ne možeš ništa da vas iznervira. Ne. Probaćemo. Verujte mi, radila sam i u državnim ustanovama, odnosno u velikim korporacijama, tamo su me jako nervirali. Iako sam paralelno vežbala i onda sam u jednom trenutku rekla, iako je to veoma posao bio, to se takvi poslovi se danas ne ostavljaju kada imate takav posao kao što sam ja imala. Ja sam ga ostavila, da. Jer je to bilo mnogo lakše da budem svaki dan na godišnjem odmoru kao sada i da radim ono što volim, nego da stalno neko, znate, tamo daje sebi za pravo za nešto. Ok, jeste vi plaćeni za to, ali uvek neko ima pravo da kaže nešto što možda nije na mestu. I zašto bi ja samo to radila, jeli, da prolazi to, procesuirala tu nameru znači, kroz sebe. Znači, udahnemo. Udahnemo lepo, smirimo se i izdahnemo. To je ono što je problem, ljudi ne znaju kako da se smire. Kada se smirite, sve drugačije gledate. Sve gledate drugačijim očima. Ako ne može to da se uradi, onda sačekajte neka prenoći to. Idite odmah, zatvorite se u sobu, odspavajte, ustanite i sve će biti drugačije. Probajte. Hvala puno. Hvala. Pozdravljaju. Hvala. Dođite mi opet. Naravno, kad god me pozovete, hvala najlepša i koristite moj savjet. Probajte. Ivana Nikolačića, odlično su. Divno. Hvala puno. Ja sam Svetlana Goga Kostić, autor 3 knjige i ja vam savjetujem da gledate emisiju Ritam grada i savjetujem vam da počnete da volite sebe, da vodite računa isključivo o sebi, a onda ćete primetiti kako i svi ostali ljudi oko vas postaju srećni i zadovoljni. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Farkaš. Pratite program radio televizije Stara Pazova i emisiju U ritmu Pazove. Moram da vam kažem samo da je Branko večeras sprečen, tako da ću ja nekako da budem vaš domaćin. Iskreno se nadam da ću odgovoriti na i da ću biti na visini zadatka. A kao i obično, prvo ćemo pozdraviti koga nego prvog gosta. Pa tako želimo dobrodošlicu našem prvom gostu u večerašnjoj emisiji U ritmu Pazove. Dobroveče, dobrodošli. Hvala lepo što ste me pozvali. Drago hvala vam što ste došli. Lepo vam je ovde i lepše ste mi uživo. O pa drago mi je. I vi ste meni. Vesna, hvala lepo što ste došli. Izvolite, smestite se. Evo, ovo je dokaz da kolege nisu sujetne. Nikad. Mada ima toga. Ima toga, moramo. Znate šta, mislim da je u našoj profesiji ego jedna stvar koja je potpuno obavezna i da nije loša. Samo ako znamo dobro da je kanališemo. Ako ne znamo, onda će tu nastati problem. Ali da ipak neki deo ega moramo da imamo. Ali ne, oni narcisoidni, to ćemo zaboraviti. To ćemo da časkamo u minutima. Vi ste navikli da časkate, pa ćemo da časkamo. Kako kaže moj dragi prijatelj, koji je inače pijanista mladi, koji se zove Aleksandar Gligić, kaže da časkanje ima samo benigni naziv, a da se zapravo tamo sve čuje, samo ne koji broj cipela nosite. Da časkanje zaista samo tako zvuči benigno, ali da se u vrlo ozbiljnim stvarima priča o tome, kako sad spomenuh kolegu koji je pijanista, odnosno mladu kolegu koji je pijanista, pa se priča čak i o tom otklonu koliko se ljudi plaše klasičnog muzičara, kako se ponašaju na koncertu klasične muzike. Dakle, otklonjaju se neke stvari koje mi imamo kao negde role modela, ne bi trebalo to da imamo. Da kažem gledalcima, vi bi dolazite iz Novog Sada, televizija Panonija, 4 godine već. 4 godine da na televiziji, zapravo to je negde već 5. godina i to jeste onoliko što se tiče mog televizijskog staža. Dakle, 5 godina na televiziji, ali pre toga 11 godina na radio. Kakav vam je rejting? Jedan naš kolega, jer netamno za ilustranu politiku, rekao nema rejtinga, nego kad mene sretnu na ulici i kažu mi kako vam je bila dobra emisija, to je rejting. I ja mislim da vam tu potpuno u pravu. Meni se dopada kada mi neko u gradskom autobusu kaže dobar dan, ko će biti sledeći gost?
potpuno mi je jasno da sam uradila dobar posao i dobru stvar i da nekako približavam vrlo važne stvari ljudima, da bi možda hteli onaj mali čovek, ako mogu tako da ga nazovem, ali zaista u plastičnom smislu, mislim da ovaj mali čovek ne dobija dovoljno odgovora. Ni na predstavu na koju ode, on ne dobije odgovor šta je želeo da vidi tamo, niti se osjeća kao deo zajednice, a pozorište zapravo jeste zajednica po meni. Dakle, prećemo od pozorišta, a mislim da je kompletno to na sve nekakve društvene događaje, da se mali čovjek uvijek ne pita i da nekako ostane zbunjen. E, kada taj isti čovjek meni u gradskom autobusu kaže divno, ko će biti sljedeći gost, onda znam da ja nemam taj otklon i dakle ne postoji zid između mene i tih ljudi koji prate, jer da nema njih ne bi bilo ni emisije, da nema njih ne bi bilo ni televizije, da nema njih ne bi bilo pozorišta, koncerta itd. Dolaze Beograđani, Novosađani, Nišlije, pa i Herceg Novi. Sve je stiglo, tačno, sve je stiglo. Nekako čini mi se da se to negde širi. Lepa je stvar kada ugostite nekoga pa ostavite dobar utisak, pa onda kaže bio sam tamo, super je, idi. Pogotovo među književnicima čini mi se da je to nešto što je jako lepo, zato što meni je to bilo fascinantno. Kada su mi ljudi govorili, vi ste Vesna pročitali knjigu, ne razumem. Pročitao? Da, naravno. Kako ćemo razgovarati ako nisam pročitala knjigu? To su sad neke stvari, mi živimo u hipervremenu, kada nemamo ni 15 sekundi za sebe, ne za tai chi, ili za neke druge stvari ili vežbe, a trebali bi to da radimo i mnogo više sebi da posvetimo pažnje svom telu. I da pijemo nego, gutli po gutli, čuli ste? Gutli po gutli i tako dalje. Ja zato što ne pijem. A trebali bi. Ali znate kako, meni se tu nekako mešaju te činjenice. Dakle, 8 čaša vode dnevno, to je preporučena dnevna količina vode, a onda gutli po gutli i dugo bi to trajalo. Ali dobro, možda se naučim kroz tai chi, možda se naučim u toj smirenosti, ali nema veze. U svakom slučaju, to što jeste nekako ono što ide kroz ćaskanje jeste to što su stvari koje ipak tište sve nas. Kroz, čini mi se, nekakvu umetničku notu. Ipak ja nekako ne mogu da se odreknem umetnosti i mislim da nikada neću. Radili ste na radiju. Jeste, 11 godina. Gde vam je? Gde se lepše osjećate? Iskreno da vam kažem, meni je bilo jako dragoceno iskustvo radeći na radiju zato što je mnogo teže raditi na radiju. Zasigurno to znate iz ličnog iskustva. Da 20 sekundi tišine na radiju jeste jednako smrt. 20 sekundi pauze na televiziji baš i ne znači mnogo. Dakle, 20 sekundi, ako smo mi sad uradili ovo, to je otprilike negdje to, prekrstili smo nogu i to je već 20 sekundi. Namestili smo frizuru, postavili pitanje i to je već 10. Ali radio mi je omogućio da brže razmišljam, da uvek imam spremno pitanja, backup, to pripremiti na televiziji. Backup pitanja u 3 pitanja u međuvremenu. Tako da meni nije bio težak taj transfer sa radija na televiziju. Mislim da bi bilo drugačije da je bilo i obrnuto, da bi bilo teže. Sa televizije na radiju mislim da se ne bi tako snašla. Mi ovdje ne možemo da gledamo vašu emisiju, ali možemo putem YouTube-a, jednostavno da kucamo na YouTube Ćaskanje i emisija Ćaskanje. Jeste i naravno može da se gleda na... Ona se emituje utorkom u 18 časova i ima reprizni termin nedelju nakon 22, ali imamo i tu sreću da recimo postoji live streaming, odnosno da imate i da odloženo gledanje na sajtu radiotelevizije Panonije, znači www.rtvpanonija.rs, tako da može da se gleda. Pa eto, tu još jedne mogućnosti, ali iskreno da kažem, mislim da mi je ovom dobu interneta, ako se ne gledate na YouTube-u, ne gledate se na internetu, mislim da nije ne postojimo. Šta nas očekuje u narednom periodu? Šta ste planirali? To nisu samo gosti vezani za kulturu, malo ste proširili. Ne, to nisu samo gosti vezani za kulturu i odmah ću da vam kažem da negde imam u planu zaista za vrlo kratko vreme da pozovem jednog od najspočitanijih, ali najplodnijih gradonačelnika Novog Sada, to je gospodin Jovan Dejanović, koji je pre nedelju dana, malo više od nedelju dana, izdao knjigu u svojoj 89. godini. Imao je 12 divnih godina u Novom Sadu. Spočitavali su mu kako je zatvarao saobraćene zone, pa napravio pešačke zone, dakle Zmajovinu u Novom Sadu, pa je napravio pešačkom zonom. To više nije. Naravno, nekada su tu doprolazili gradski autobusi, onda je čovjek rekao, aman ljudi, ajmo da imamo nekakav centar, pa je to sad samo pešačka zona. To je čovjek koji je zaslužen za Srpsko narodno pozorište, za sadašnju zgradu Srpskog narodnog pozorišta, za sportsko-poslovni centar Spence, za Most Slobode, za nekih 9-10 škola, osnovnih što srednjih, dakle za vrijeme njegove vladavine, ako mogu tako da nazovem.
Dakle, zaista mi je želja mandata, ali to je onda bilo nekako drugačije. Drugi je sistem bio, što kaže Jovan, to sada ne može da se poredi. Sadašnji gradonačelnik i ondašnji predsjednik Skupštine grada. To su bile nekako potpuno drugačije stvari, ali recimo čovjek je bio toliko vizionar da je jedan od gostiju u Novog Sada tada bio princ Charles, 74. tačnije. Dakle, užasno širok čovjek, s tim da ima i lepo ordenje Legije časti i to što ga je dobio direktno François Mitterranda, tadašnji francuskog predsjednika, i to dakle peti krug, znači to je vrlo važno. I onda neko ko takve teške stvari ima, težinu njegov rad, neko ko je potpuno lišen svakog ega, svake nadobudnosti, koji razgovara jednako kao vi i ja sada, ili da pijemo kafu, onda mislim da je lepo pozvati takvog čovjeka da popričamo o knjizi šta to znači moje mnoge i moje novosadske godine. Dakle, to je negde nešto u najavi što je najpre, a ima i tu opet nekih meni dragih uvek muzičara. Svaki put mi neki ljudi koji me dobro poznaju kažu aha, jasno znam muzičare, to ti je najomiljenije. Sa svojom muzičkom naobrazbom. Meni ste recimo Ivan Matić to. Jeste. Toliko je neobičan i toliko je elokventan i sve što ono, i tekstopisac je li tako? On je, Jovan Matić je sve, ali... Vokal, tekstopisac, kompozitor. Moram da vam kažem da Jovana Matića ja jako dugo poznajem i onda znam gde sam morala negde da ga demfujem. I da kažem, Jovane, molim te, dolaziš kod mene u emisiju, ali nemoj baš mnogo da se našminkaš. Nemoj scensku šminku. Dakle, to je bilo negde, čini mi se, za Jovana, gde kroz njega diše David Bowie, kroz njega diše Dave Gann iz Depeche Moda i Morrissey. I sve ono što jeste, on diše kroz te likove. Onda sam negde morala prosto da zamolim, jer možemo malo više Jovana Matića da dobijemo, a malo manje scenskog radnika. Da. Ajde da završimo kako smo i počeli. Ja sam gost. Branko, što da vam kažem, iskreno se nadam da se neće ovakve stvari više dešavati, da nećete biti više u toj prilici, da kažete da ste sprečeni. Iskreno se nadam, mislim da gledalci stvarno očekuju od vas da vi dalje budete domaćin ove emisije, pošto to radite već toliko dugo vremena i čini mi se vrlo uspešno. Evo ja, koliko sam mogla, pomogla sam vam, ali stvarno nemojte da to sad bude nekako praksa. Dobro ste. Hvala vam mnogo. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala. Sve najbolje. Hvala. Vi gledate Ritam Pazove, ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Uopšte nije važno šta smo danas pojeli, to je najmanje bitno. Važno je o čemu razmišljamo, šta želimo i ko smo. Poručujemo i vaša gošća, Verica Đokić, nutricionista integrativne medicine. Dobro mi došli. Hvala lepo, zadovoljstvo je moje. Je li baš tako kao što ste rekli, bitno je i šta razmišljamo, ali bitno je i šta jedemo? Jeste bitno što jedemo, ali hrani dajemo značaj upravo sa time šta mislimo o sebi i sa time kako doživljavamo svoj život i kako želimo da ona izgleda. Dakle, hrana je uvek samo vrh ledenog brega, mnogo je bitnije ono što prethodi tome. Evo, izvolite. Hvala. Sedite. Evo da kažemo gledalcima pre svega šta je to čime se vi bavite, tačnije nutricionizam i medicina. Integrativna medicina. Tako je. Da objasnimo gledaocima šta je to u stvari. Da. Nutricionizam integrativne medicine je zapravo jedan novi specifičan način i pristup i samoj ishrani i lečenjem putem ishrane, što fizičkog tela, što psihe. To zapravo jeste sve integrisano. Dakle, u okviru ovog specifičnog pravca koriste se i neke same metode tradicionalne medicine, ali i nekih alternativnih pristupa. Dakle, neophodno je da neko ko se time bavi, ko to propagira, ja neskromno moram pomenuti da imam zadovoljstvo da sam zaista pionir kada je ovaj pristup kod nas u pitanju. Dakle, neophodno je da zapravo osoba koja se time bavi posjeduje znanja iz svih tih neophodnih medicinskih pravaca. A to šta će upotrebiti zaista je potpuno individualno i potpuno određuje pacijent koji se nalazi ispred nas. A gde grešimo? Gde najviše grešimo? Jel smo istrajni ili kažemo da ćemo držati dijetu, da ćemo se prilagoditi samo onome što nam vi kažete, pa ne istrajemo do kraja? Znate u čemu je najveća greška, Bane? Najveća greška je u tome što kada razmišljamo o svom telu, mi o njemu razmišljamo suviše fizički, suviše s polja. Dakle, mi smatramo da imamo pravo da kažemo o svom telu ja želim da smršam ovde ili želim da smršam ovde. To je neprirodno i pogrešno je. To je osnovna greška. Ono kako treba da pristupimo svom telu, da bismo imali i fizičke benefite, ali isto tako i psihičke,
jeste da suštinski prodremo do našeg organizma, dakle da izlečimo metabolizam, da ga ubrzamo, da svom organizmu plasiramo jedno psihičko i fizičko zdravlje, a naše telo će odreagovati na to upravo tako što će izvršiti jednu prirodnu detoksikaciju i dovesti do jednog preoblikovanja tela. Ja sam potpuno uverena i moja dosadašnja praksa pokazuje da su rezultati upravo takvi kakvi želimo. Dakle, mi dođemo do njih, ali dođemo iz pravog pravca, iznutra ka spolja, a ne s polja. Na što vam se najčešće žale? Višak kilograma? Da vam kažem, profil mojih pacijenata zapravo se ne bazira baš na samoj gojaznosti. Svakako da to jeste jedan od problema. Mogu bih recimo izvesti neki procenat od 30%. Međutim, pretežno se žale na neuredan način života, dakle na zbunjenost. U nekom trenutku kada na naše tržište prodiru najrazličitije vrste namirnica, prehrambenih lanaca, fast food lanaca i tako dalje, ljudi su potpuno zbunjeni. Također su zbunjeni nekim oprečnim informacijama koje dolaze sa različitih medija, gde se oni prosto oponiraju. Negde danas možete čuti da je neka namirnica zdrava, sutra da zaista nije zdrava. E ta vrsta zabune ljude pretežno dovodi kod mene. Osim toga, svakako su sve vrste metaboličkih poremećaja i neka najteža obolenja za koje je potrebno izvršiti detoksikaciju organizma. A šta vi jedete? Na šta tačno mislite? Doručak, ručak, večera? Da, šta doručkujete? Što se tiče samih namirnica, dakle, kao i način na koji se oni plasiraju i doba dana u koji se plasiraju, to je zaista individualno. U mom individualnom slučaju, dakle, koji se odnosi samo na mene, ja jedem apsolutno sve jer sve volim, samo pazim kako kombinujem i u koje doba dana jedem. Ta kombinacija je ista. Treba se voditi računa, recimo kada se jede krompir, da se ne jede hleb, ili tako? Kako da ne? Vidite, to je veoma, to je priroda veoma... Imate savršenu liniju, vi kao da ništa ne jedete. I ja vam zahvaljujem. Verujte da jedem. Vidit ćete ako budete imali prilike. Pozvali ste vašu prvu gošću na ručak, valjda ćete i mene. Hoću. Dakle, enzimi zaista jesu najbitnija stvar. Dakle, mi ne možemo mešati više kategorija namirnica i smatrati da će one biti adekvatno svarene, jer to nije slučaj. Naš organizam se sa hranom nosi na tri načina. Ta hrana ili se vari, ili vri, ili truli. Od toga koji će od ta tri procesa organizam plasirati na određenu količinu namirnice koju smo mi plasirali u njega, presudna je kombinacija. Svakako vam je jasno da je jedini pravi način varenje i da bi varenje bilo zdravo i da bi taj jedan metabolički ciklus imao svoj harmoničan početak i kraj i rezultirao jednom zdravom imputiranom energijom u krv i dobrom linijom, dobrim osjećajem. Dakle, mora se voditi računa kako enzimi rade i kako se varenje vrši. Gledalci mogu da posete i vašu Facebook stranicu. Kako da ne. Također i sajt gde mogu dobiti više informacije, također tu imaju i kontakte. Pišete i blog, pa tako možemo saznati šta je danas za nas hrana, šta su to toksini iz hrane, da li znamo poreklo hrane, zatim zdravlje, bolest, ljubav prema hrani. Imamo jako dakle. Veliku ljubav prema hrani i treba da imamo ljubav prema hrani, dakle, ali da vodimo računa šta jedemo. Jeste, da. Ljubav prema hrani je zaista, to je jedan tekst koji je inspirisan jednom mojom predivnom zaista pacijentkinjom. Zapravo, naš organizam je jedan savršen sistem i on ima dva cilja. Prvo da bude zdrav i da opstane, a drugo da maksimalno pokušava da imponuje našim željama, dakle ono što mi želimo. Ljubav prema hrani je kategorija koja može da se promeni. I to je nešto što možda ne možete tako često pročitati. Dakle, postoji jedan mehanizam u našem telu koji nam vremenom nalaže da mi počnemo da volimo drugu vrstu hrane. Naprimjer, ako je osoba neko vreme konzumirala isključivo fast food hranu i dakle, sve te začine, aditive, mirise koji se tamo plasiraju, ona će negde vremenom posledicom funkcioniranja hormonalnog sistema uzgojiti ljubav prema toj hrani jer ta hrana redovno prolazi kroz creva, kroz crevni hormonalni sistem i tako povratnu reakcijom u našem mozgu prosto plasira ljubav prema toj kategoriji namirnici. Međutim, ukoliko smo mi dovoljno istrajni, a u pitanju su samo tri nedelje, da konzumiramo neku malu
malo drugačiju vrstu namirnica. Tri nedelje su nam potrebne. Jeste. Dovoljne. Dovoljne, jer su za tri nedelje se formira jedan uslovni refleks u našem organizmu koji sada vrši jedan suprotan put. I sada nama dolaze potpuno druge informacije da ono što smo jeli u protekle tri nedelje zapravo volimo da jedemo malo više. I tako prelazak sa jednog načina ishrane na drugi, ukoliko smo dosledni i damo samo malo vremena našem organizmu, mnogo lakše pada. Samo onako malo da preguramo zajedno tu krizicu na početku. Kako pacijenti. Ćemo da je preguramo? Čime da je preguramo? Da ne jedemo nešto, da jedemo nešto. Ne. Tako, ne? Ne. Nego, dakle, ukoliko zaista imate želju za nečim, upravo za tim treba da posegnete. Dakle, ukoliko vam se jede nešto od ovih predivnih kolača, nema potrebe da ih ne iskonzumirate. Ali onda uzmite jedan, dakle, nemojte uzeti pet. Jedan je ništa. Verice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Moje lepo. Naša emisija vas pozdravljaju. Izvolite, poslužite hvala. Sa kolačima Ivana. Ja ću uzeti samo jedan, a vama ću ostaviti ostale, pošto vam jedan nije dovoljan. Hvala lepo, vidimo se opet. Svako molim dobro. Molim lepo, takođe. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šmi...